Danas nam je divan dan, našoj Neri rođendan, rođendan, rođendan. Duaj, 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 duaj. Želim, želim da letim balonom. Šta će biti kad poželi za 18. rođendan? To biće ceo svet. Kažu da kod nas Srba postoje tri osnovna događaja, a to je rođenje, proslava 18. rođendana i svadba. Nekako smo na svadbe i svadbarske bahanalije navikli da se one nekako podrazumevaju. A kada pričamo o proslavi 18. rođendana, tu su mišljenja podeljena. Srećan ti rođendan, sunce moje drago. Neko kaže 18. rođendan treba proslaviti u krugu porodice, a neko kaže za taj 18. svi moraju da čuju. Zato su danas kod mene došli Žika, poznati kao Žika Bomba u Žagubici i šire, i njegova ćerka Sara, koja je proslavila 18. rođendan, da kažem kao ona prva polovina, koja kaže da svi treba da čuju za taj 18. rođendan. Jer ako nisu svi čuli, nije ga ni bilo. Šta vi kažete? Pa, u suštini je tako, mi smo takav narod, volimo da se hvalimo, ali to nije bio cilj toga. 18. je bitan za tu decu, u to za roditelji, jer je to dan gde kažu da od deteta postao žena ili muškarac. To je taj 18. gde se to na veliko slavi i mislim da to treba da se slavi. Saro, da li je to bila tvoja želja? Bila je, i to sam videla od sestre kako ona to proslavila. I kako su tu svi bili, cijela familija i to sve, jer ipak smo mi gore i ostali su dole i tako smo našli tu, barem jednom kad budemo 18 godine da slavimo. A koliko je ljudi bilo? Pa bili su pozvani 620, oko 500 su došli. Oko 550, 560. Šta je bilo s ovim? Pa to su bili ljudi koji su bili već zakazali odmore, to je za vreme odmora bilo. Nisu mogli zbog posla, zbog obaveze koje su imali to, ali su slali čestitke, zvali su telefonom, izvinjavali se. I nije samo to, nego i posle toga ljudi koji nismo mi zvali, koji nas znaju, su slali čestitke i zvali telefonom. Koliko je dugo trajala priprema za Sarin 18. rođendan i ko je bio uključen u organizaciju? Da li ste prepustili sve tati? To je sve tata radio. Ja sa tim ništa nisam imala. Dobro, tata. Veze, ja sam došla samo na gotovo. Ona je bila gost na svom rođendanu. Ali te tata pitao šta želiš? Pitao je me, ali to se ono kradom, da ne bi ja došla na neke ideje da ja nešto saznam, i onda kad sam došla... Znači, ništa nije znala do zadnjih sekunde? Ništa. I nisam ni smela dva dana pre rođendana da uđem u salu, niti da prođem pored, ništa. Sve je to bilo onako kradom. Recite mi, Žiko, koliko je potrebno hrane da se toliko ljudi nahrani? Za 500 i više duša, koliko jagnjića, koliko prasića, koliko pa, znate kako. Pilića nastradao? Za jedan običan obrok, kažu gostitelji, 500 grama meso sa kosti. Ali to je recimo za ručak, ali ovo je i ručak, i večera, i kasni doručak. Pa koliko je trajalo to dana? Pa to je trajalo, u 13 časova je krenulo i do sutra dan do 5:15. Jer bilo prekida ili su svi džuskali sve vreme? Ne, nema prekida. Kad krenemo, nema stajanja. Znači, bilo je i prasetine, i jagnjetine, kasnije bilo i piletine, i ćuretine, telesa, ražnja, svadbarski kupus, razne salate, predjela, sirevi, znači nema šta nije bilo tu. A koliko je ljudi? Čak masline bile i zelene i crne. Koliko se piva popilo? Ovo, to je puno bilo, to su bili burići, to ne znam ja više sam. Znači, to je bio kamion, bio je pun sa burići. Koliko je torta imala kilograma? U mnogo. Ona je bila mnogo metar visoka i ono, mislim da negdje 30, nešto 40 kila imala sigurno. Sigurno. A koliko je ljudi učestvovalo da se ta hrana pripremi? Pa to je bilo, boga mi, dosta. Bilo je preko 25, koliko se ja sećam, kuvara, kuvarice koji su to spremali. Jednom 35-6 konobara koji su konobarice radili u servisu. Da li je tvoja želja bila da se oni pevači pojave ili je tata isto učestvovao u odabiru?
Meni je bila želja Džani da mi dođe, to je jedino što sam mu rekla, a za rest nisam ništa znala, tako da... Jel su oni prijateljski pevali ili ste tu morali da poznaš? Ne, to samo prijateljski. Ja Džanija i više od pola estrade znam lično, svi pevači. Džanija sam zamolio za taj dan, rekao, već je bilo kasno kad smo mi njega angažovali, bio je već pogođen za taj dan i desilo se nešto da su ti ljudi otkazali to veselje i tako da me on zvao, kaže, brate, ja sam slobodan, evo, ima još interes ako normalno, rekao, nemoj se baviš. I pre nego što je došao, ja sam zamolio njega da napravi video jedan, no Džanino party, vidimo se u Žagobici kod Care na rođendan. I na osnovu toga, pošto sam jedan prijatelj na Facebook sa puno tih pevača, javila se i Sanja Maletić, i Darko Filipović, i Topalko, tako da su oni svi došli prijateljski. Ajde da kažemo koliko je to koštalo. Pa tu je sve koštalo, znači od početka do kraja, tu ne blizu nekih 100.000 evra. 100.000 evra za 18. rođendan? Koliko ćete Žiko da odvojite kad se budu udavali? To nije na moj trošak, to moja držanja plaća. Ja sam mu samo pokazao na punoletstvo kako treba da izgleda, a svadba mora da mi pokaže da je bolje. Saro, koliko tebi znači proslava 18. rođendana na taj način koju ti je priuštio tvoj otac? Mnogo mi znači. Zbog čega? To što je Sara dobila za poklon, verovatno je bilo i koverti, i poklona, kutija, svega. Da. Kako ste podelili to? Je li Sari otišao sav novac iz koverte ili sve ste Sari. Vi? Sve. Saro? Sve sam ja dobila. Sve. Jesi? Da. Sve. Oni su dolazili, njoj doneli poklone, nama su neku flašu vine, šampanjce doneli, to je to. To je Sarino i Sara s tim će da radi kako ona misli. Kako ste vi slavili svoj 18. rođendan? Moj nikako. Što? Nisam slavio 18. A zbog čega? Samo ovako bio 18. i to je to. Da li ste možda... Tada nije bilo to kao danas. 18. rođendan se slavi danas umjesto vojske. Ispraćaja. Umjesto ispraćaja. Pošto pre je bio ispraćaj, to se slavilo veliko. Onda je ta vojska ukinuta, se slavi sada 18. Dobro, imate žensku decu, to ne bi vas pokačio da ispraćaju. Pa dobro, pre nije toliko to bilo taj 18. Nije to bilo hit toliko. I kroz to tražio narod neku zamjenu i to se sad zamenilo za taj 18. Kako vas gledaju kad se vratite u Žagubicu? Ovi što nisu mogli ni da uštede, ali nisu imali od čega da uštede. Kako gledaju na vas? Pa znate kako, nismo nešto naduvani, kako kažu oni. I narodno se akceptirano, mi smo sa svima dobri. Nemamo znači neprijatelj, okej, ima neki možda ono što neće da kaže, ali imaju ništa, voli da komši crkne krava, da bi imao što da se smije. Pa dobro. Ja sad nemam veliku tortu od ne znam koliko jaja, skromno je ovde, ali od srca, aj poslužite se. Može? Može. Pa se vidimo na nekoj sljedećoj gala proslavi kod vas. Srećan rođendan, Maki! Hvala. Pazi što želiš, znaš kako kažu, možda si ostvari. Paš malo da pazim što želim, jeste stvarno. Pričaj mi. Kako je bilo za 18. rođendan? Jao, bilo je predivno. Jako je bio zanimljiv cijel taj rođendan, planiran kao i svaki drugi rođendan, kao okej, proslavit ću ga. Mislim, generalno ja nisam slavila nešto rođendane pre toga. I kao, ajde 18. treba, red je, kao zove neke ljude. Dobro, a ko to kaže da je red? Jel kažu roditelji ili ti? Pa, meni je mama prišla i rekla, Maki, ti nikad ne slaviš rođendan. Uvijek slavim nešto kao u dvorištu, kao dođe mi par ljudi koje volim. To ceo život, kad sam bila klinika, baš ona, od tada to krenulo. I kao, nikad ne slaviš rođendan, pa bilo bi lepo da proslaviš 18. rođendan na neki onako lep način. I kao, dobro, ajde, bilo bi stvarno lepo. Mislim, išla sam na milion rođendana, pošto je moj krajem leta, 30. augusta. I kao, išla sam od početka te godine stvarno na mnogo rođendana. Kao, stvarno bi bilo lepo da ga proslavim. Međutim, sam tačno znala kako neću da ga slavim. Kako? Pa nisam htjela da mi dolaze mamini, tatini, kumovi, kolege, prijatelji njihovi, prijatelji od prijatelja, rodbina i slično. Jer kao, nije svadba. Je li bio živi band, bila kao žurk, kako izgledalo uopšte? Kako si li spremala za taj dan? Plan je bio da bude kao DJ.
I da DJ pušta ono sve moguće, znači i 90-te i ono Barni Valjak i Exiu, šta god, znači sve ono što ja volim. Ja sam imala listu od nekih 200 pesama, ne znam kako sam uopšte uspela 200 pesama da navučem. Ja kao više malo volim rap, više volim tako neki pop i to, i onda smo to slušali, naravno bilo je narodnjaka jer kao društvo kad malo kao uđe u čašu. Ko kaže da mladi ne slušaju narodnjaki? Pa naravno, pa ne, pa svi slušamo. Ko kaže da ne sluša, zaista laže. A kaže mi, ostale pripreme. E. Da li si vodila računa o tome kakav je cvetni aranžman? Da li su kolačići dobri? Pa ne znam, pretpostavljam. Ne, nisam imala cvetni aranžman. Mislim, ja zapravo nisam imala nikakav plan, to sam sve mami dala da organizuje, zato što ona to sve kao zna gde da nabavi. Ja u tom trenutku nemam pojma sa životom, šta da radim i kako da radim. I tata kao treba da krenemo, rekao da je mama, kao mama je otišla kao da odese klopu tamo u kafić. On uzima svoj fotoaparat. Ja rekao, dobro, tata će da slika danas. Kao, dobro, ulič. Normalno, tata ne treba beleži foto... sve važne. Pa to, šta će mi fotograf na tom događaju, kao nije premijera prva u tom trenutku. Ja nisam upisala fakultet. I jako mi je, sve me je podsjećalo na premijeru, jako mi to sve bilo bitno i kao jedva čekam da probam sljedeće godine i želim da se bavim glumom, kao sad sam odbijena i kao cijelo to samopouzdanje oko svega toga mi je plasnulo onako ozbiljno. Međutim, dolazimo tamo ispred i sad ja kao džambas kakav sam inače, ovako otvaram vrat i ovako vidim crveni tepih. Gledam? O, premijera! Da, gledam crveni tepih, u tom sam... Smo pogrešili, tato šta je ovo Kennedy, idem Kennedy piše kao... I sa strane ovako press wall, koji nije press, ali tu piše kao ceo svet je pozornica, blistaj, smej se, snovi mogu da se ostvare, tako sad neke rečenice kao koje očigledno meni neko poželeo. Samo kreću trojica, četvorica fotoaparata oko blice. Ja kao ja, ne znam da se namislim, ne znam šta da radim. I sad to je bilo mamin, kao mamin. Mama ti je priredila premijeru. A kaže mi, jel su mama i tata bili ponosni? Jel su oni ispunili svoju misiju za taj 18. rođendan? Jel su oni bili ponosni na sebe? Pa jesu. Oni zapravo najbolje znaju kako ja iskazujem sreću. Ja sam mjesecima zahvalna, tako da su zaista srećni zbog toga i taj rođendan se baš pominje, meni je, mislim, jako drag i bitan. Čujem neku galamu drugu u sobi, upoznaš šta ovi moji rade, ajde, posluži se, gdje sam ono im šta radi. Evo, nastavimo da gledamo, znaš? Ja ste si jedin!